Bila li oprosti? A reci mi... Ako popušuje Brendanu, bila li oprosti? Samo Marko Denka. Marko Denka, ako... To mi je želja. Nikisa, šta je? To mi je želja. Pa zašto je malo govno, viš ti kako on priča? To je sve nemoći njegova. Pričam fantastično. Kako treba. A ne bi uradio zajedak da vidimo Leo? Ne. Pa nema Leo jebote, Leo više. Bosa. A? Ne moroži za Leo. Ma da. Na Rajsko. Pita Bora, bi li išta s njim, ima dvojicom na Rajsko za Leo? Da te njih dvojica drehne. Ne, pa jedi Miljane ne lupete. To je Boro predložio. Ja. Ne lupetejte. Jel predložio Boro sad reku nas dvojica? Što ja ne znam što mu ne da šans. To je on dečko moj drugar, ne gledam ga tako i ne želim. Ime isto tako na početku pričala. Isto. Kako si ti prost postao? Jebi ga. Život ga namučio. Život, žena. Žena. A što se podrazumeva? Gde mi je Leo? Ma šta ja? Znači ono fajku. Pa kako znaš da pričaš da si išao s takim u Franšu, a ne znaš da kažeš gdje je Leo? Gdje je Leo? A ko je Leo čuvao kad takiju nije bilo dobro pa završi u bolnici? Koga je čuvao? Pa koga je čuvao? Pa ko? Pa ko će ga čuvat? Pa ne znam. Pa eto, možda je to bio problem. Šta hoćeš ti meni da kažeš sad? Ništa ti ja. Ti hoćeš da ja napravim ovdje haos? O, Milka! Ja to hoćeš. Dođi, a si govorila jevo. Ja hoćeš da mi kažeš da nema Lea? Dođi, Bor. Pitam te. Pitam te. Ne znam, ja... Ne, ti meni indirektno navlačiš o to da bi ja napravila. Nisam ti ja ništa rekao. Jesi mi rekao, šta je sa Leom? Ne znam. Mikice, vidiš ti koliko on klošarske fore ima? Šta je sa Leom? Valjda ste vi povezani tom energijom. Ti bi trebala to znati. Kako to ide? A viš ti ko je to džubre? Ako ti misliš da nešto nije u redu, onda... Be, nemoj da mi pričaš takve stvari. Šta je s Leom? Reci joj jeboj ti. A šta da je, kao, ne znam. Reci ono što s nama rekao. Dobro, oni, vidiš ti Mikice što on radi, Mikice! Mikice? Nemam šta tu. Klošarske fore imaš. A dobro, ima novi cuka, novi ljubav. A vidiš ti što on meni priča, pa nemoj to da mi pričaš. Jel ti preći isto kako možeš? Smuža prijeć na drugog momka. Prijeđeš cuke na cuke. Prije uzmiješ cuku. Ne mogu, to je Leo. Ja ti pitam šta je s Leom. Dobro, plakaćeš dva dana i šta dalje? A ti to tako pričaš, a gotivi šta ki imaš. To je zabila, ali splakala dva dana. Volko čovjeka sprežala za dva dana, a ne pašće ono, jebote on. Ako je bio glup, ništa znao nije. Ja ne znam šta, ja znam samo priče istinu. Ja tebe pitam, ajde reci mi šta je s Leom. Ali nisam ništa rekao, ne znam. Da jesi rekao si mi indirektno. Šta? Šta znači to plakat ću dva dana? Ja ti pitam šta je s Leom? Pa kad jednog dana krepa. Da ne bi sad napravila haos, šta je s Leom? Pa napravi haos. Ma kakav tvoj haos? Ne imam makija tebi haos. Što mi tako pričaš? Izgubila si tu kontrolu haos. Nisam izgubila kontrolu. Ne imaš više ni haos. Ubedila sam samu sebi u mnogim situacijama. Evo, pitaj Boru, zna Boru. Ne priš šta hoćeš. Šta je s Leom? Sve Bore, šta hoćeš? Boru, kada si se posvađa s njima? To je 4 dana. A Mikice, a vidiš ti što oni meni pričaju, Mikice! A meni loše, a mogu misliti kako je tebi. A nijem bilo... A nijem bilo da me loše, a nijem Mikice. Oj, gori nego ova dvojica. A vidiš da ćutim... Pari, nema obenuta. Ne zajebavajte se. Stvari ima Leo na 2-3 mjesta stoji. Na početku ulice i gore. Šta bi da znam? Napravila bi haos. Ali nemojte se zajebati, znači meni to nije zajebancija. Pa dobro, šta god da se desilo, primjera radi. Porodice, šta?
Tako je. Ne mogu, ne mogu. Naravno. Tak je čuo Lea kao sina svog. I on je nogu slomio od bolova i tuge. Sram te, bio ligaš se sa... Pričaš tako o životinji. Leo se suosjeća sa mnom. Ne. A Leo je... Miškarčina. Već je ova kutija cigara. Od koga? Od Lea. Da, si ga vidio? Ali ga... Joj, to je bilo. Še je toga taki... Neki ženski onaj... Konopac, kako da, roze ja mu kupila. To vidiš. Še je toga... Poniš. Poniš, to znam, to mi je priča. I onda... Pa ja sam čuo to. Šta je? Da ga on išao, ovaj drehnuo. Šta je onda? Reci joj, Boro, ja ne mogu, bre. Šta je onda? Ja ne mogu, bre. Nikice. Šta nisam čuo, izvini. Reci mi, odmah ti kažem, šta po Nišu? Bilo ne zajebovaj se. Idemo Niš. Šta je s Leom? Nemoj to da radite, znači odmah ti kažem. Nikice, reci im. A, rekao sam. A nije lepo slavno. Brate, ja tebi ne mogu da prinesim informacije iz polja sveta. A vidiš ti što oni rade. A vidiš ti što oni rade za Kera, vidiš, Mikice. Doći jedu vam s nama. Opet je zaleđuješ. Odgovori mi na pitanje šta je s Leo. Maš gutlaj za mene. Ne znam. Što si rekao onda za Niš? Pa idemo Niš. Jebote on. Ne, što si rekao za Niš? Svi lode, milce. Što si rekao za Niš? Ne, ovdje. Što si rekao za Niš? Pa hodali su zajedno u Niš. Pa kako to vezi ima? A trgao mu se i... Pitaj Bor. Otrgao mu se i vrisnuo ti, Leo. Ne lupetaj te gluposti. Ja sam tako čuo, jebote, Leo. Odgovori mi na pitanje. Šta ti je, brezidama? Ne jemo ništa. Šta ti je, samo noga mi stoji. Šta ti je zigava? Pokravio je viču, šta ti je zigava? Šta ovoš, kako od represije u kući? Znam li sam ja kraljica? Kaka kraljica, ti si budaleti. Da. Tebe Marko ako izjebe... Meni je bitno, nema mene šta ko da jebe, jebat ću se ja napolju. Meni je bitno da izađemo da ovdje puna love. Kao što ću izaći. Vidim ja sve tebi, provali smo mi malo prije. Novi stan. Svoj, na moje ime. Lično. Pas. Jo sam Luka. Mališa. Urađena cela. Opet se radi. Pa te privedem nekog frajera. A što radi drugo noć? Jo stavljaš opet sise? Dupe. A duple? A dupe? Jer ako duple sise stavi dvije na leđa. Ima da bude dva zgodna falera pa pravac. Sve malo ćeš doći da mi pomogne. Ćao amore, ćao amore, ćao. Čekaj, jeli? Dve sangrije na ranu slađo! Pa s društvom u kafanu, pa ruke gore sve do zore, dva zgodna futbalera pa pravac. Ćao, amore. Čekaj, Majo, imaš dvojicu iz kuće. Jednog ćeš jebat 100%. Ne, ti znaš ko. Ali vidi, ovo je drugi. Ko je meni u glavi? Ovo je drugi. Ko je drugi? Znaš kako je drugi? Ne znam ko je drugi. Tebe ne zanima što mi je dovolj. A cijela kuća zna, jebem li ti mamu lažljivu. Ja te nisam, ti možeš to ne vidi. Znamo čemu pričaš, ne znaš šta? Bilo li, moguće da nam misli da smo mi ovako... Ože sad mi tebe kažem, sti malo zelena. Jesam. Tako znam. Zašta? Tako znam. Ništa, pričam kako... Kaži mi ovako,